arhivska građa industrije ovde će 1. maj sređena. Jel tako? To smo završili pre možda mesec dana, sređivanje je trajalo skoro 6 meseci. Vi znate da smo mi u oktobru preuzeli građu, u novembru smo počeli sa sređivanjem i završeno je možda aprila meseca, tako, krajem aprila smo završili. Međutim, pre dve nedelje smo preuzeli arhivsku građu Aha Mure, koja je takođe, da kažem, prvomajska građa. Da. I sada je u toku sređivanje tog arhivskog fonda i naravno jedan i drugi, 1. maj, odnosno i 1. maj i Aha Mura na našim policama u depovu naći će se jedan pored drugog i tim mi završavamo tu celinu. Što se tiče knjiga, možda ćete mi to pitati. Aha. Iz Prvomajske biblioteke. Čini mi se da sam to do sad nekoliko puta izjavljivala, da je Narodna naša biblioteka uzela dosta tih knjiga, najveći deo tih knjiga i s pravom, zato što knjige pripadaju biblioteci i podelili smo i biblioteka i mi i ostalim, da kažem, školama, školskim bibliotekama, bibliotekama u selima. Svi su zadovoljni, srednje škole su takođe dobile, ali smo jedan veliki deo te biblioteke poslali i upravo Kragovečku gimnaziju kao pomoć izgorele njihovoj biblioteci i oni su veoma oduševljeni i sa zahvalnošću to prihvatili, a mi smo, eto, našli novog saradnika i prijatelja u toj školi. Ivana, uvek se ima o čemu razgovarati sa vama. Hvala vam lepo. Hvala i vama.